Zdravo, dragi dame, dobrodošli u novi video. Moje ime je Jelena i danas pričamo o prazničnim poklonima i setovima. Omiljena doba godine, dok pričamo o najboljim ponudama, koristim priliku da premijerno vidite ovu paleticu koju ćete u decembarskom katalogu već moći da pazarite. Danas mi sad dok pričamo, koristit ću sto i komplementarni ruž i olovku i krećemo. Ljudi, u novembarskom katalogu ima svega. On dolazi sa specijalnim štampanim dodatkom i ja sam nekako kategorisala u tri grupe ono što želim da vam pokažem. Prva stvar koju ću izdvojiti jeste muški deo, pošto svi imamo nekog brata, druga, muža. Avon setovi su uvek dobar i lak izbor, zato što M tu su povoljniji nego kada se kupuju odvojeno, M su već upakovani, M ne morate ni u čemu drugom da razmišljate, možete da poručite da stigne i na njegovu adresu. A ako je vaš muškarac praktičan tip, trimer ili sat, bez greške. Mnogo su mi lepe ove boje. Za dame, nijedna žena nema dovoljno četkica ikada, tako da sa četkicom nećete pogrešiti. Po meni su dobri setovi koji imaju eyeliner u sebi. Za oči, recimo, ove glimmer stick olovke Suns Nova su, trenutno su snižene, uhvatite akciju. Jako sam srećna što imamo trepavicu u novembarskom katalogu. I broj 3 poklon koji bih uvek sebi poželjela. Puter za telo. Praznici, ne praznici, ovo je divan poklon za bilo šta. Vidimo se u narednom videu. Srećno sabiranjem poklona.